Dobar dan lipi moji, dobrodošli u novi video. Znači, danas snimamo po prvi puta, se vraćam na scenu nakon 10 godina. Vraćam se na scenu nakon 10 godina, znači, bit će ludilo. Znači, reakcija na ovo, znači, radit ćemo reakciju na jedan moj stari... kako da vam kažem, ama neću vam reći. Čekaj, ajde u pičku mater, ovo smeta, ovo i nešto... Slušajte, nebitno. Znači, reakcija na moj stari jedan klip kad sam pjevušio. Koji cringe je, ali ovo je cringe, ja moram gledati. Ovo me isto, ja se isto... Sramežljiv. Slušajte me lipi moji, ako već niste lajkovali video, lajkujte, subajte za kanal, nemojte zaboraviti zapratiti na Instagramu @markokaleb, avo mi na klip. Avo vidim mene u mlađim danima. Poštovanje ljubavno, vaše ime je Marko Kaleb. A vidi kako drži ruke. Prosto, ajmo nastavak. Jebo moj, ufi što sam bio mršav. Pripremio što? Spremio sam od Vuce Nedija, iako ga vi ne volite. Ma to, ja ga, ko, ja ne volim Vucu! Znate što je ovo bilo? Zašto sam rekao, ako ga vi ne volite? Zato što je prije par godina, to je još bilo 90-ih, Vuce izjavio da se Toni Cetinski bode u žilu. Ili bodo uguzit, tako nešto je bilo, nebitno. Ajmo dalje. Sad je pričao... Ko ti rekao da ja ne volim Vucu? A ko zna, počeli smo se vrijeđat sad. A nisam došao se vriđa, lipo sam. Pa imaš pravo, ne volim Vucu, ja se obožavam. Čovjek i nema dlake na jeziku, svima kaže sve što ga ide. Pa je, to je pravi čovjek. Meni ovo krđe, ovo ne ugleda, sam se... Kako ti, šta ti mišljaš, ti proći? A ne vidim, stvarno ne vidim. A reci mi tvoje pjevanje ocjena od 1 do 10. Ne mogu se ocijeniti, ne mogu. A koliko sam... voliš Vucu? Ne mogu se ocijeniti. Koliko on njegovu glazbu misli? Od 1 do 10. Njega? Da. 10. Jebao majku, ne mogu se gledat. Čevče, ne mogu se gledat, čevče. Jebao majku, kako sam bio. Nisam... Amo da će. On je sad. Ja vam mogu napraviti singove albume od 93. do... Ajde, broj! 93. Ne mogu gledat, sej. 1993. gdje si ti? 1996. Vuca 3. 2003. je Megamix je tada snima, 2004. jesam, 2005. volim narodno i 2007. ne mogu to prosti. Slušaj to, znači da dođe na ovaj dio. Čekaj, ne mogu, sam se smijem. Znači, ovaj dio najjači. Znate šta, moram prije, ovo ja nikad nisam gledao sam. Nisam nikim gledao, ja ovo stvarno prvi puta život sam sebe gledao, ja nikad nisam sebe volio gledat. Znači, ovo je stvarno cringe, ja sam stvarno bio tada cringe, ne mogu vjerovati da sam bio toliki budaletina. Znači, ovo je cringe na cringe-om, braćo moja, cringe na cringe-om. Šta da vam kažem, moram još nešto reći braćo. Ovaj, da vam kažem. U to vrijeme sam slušao mnogu glazbu, znači znam sam sve album, znam danas u Metaliku sam, ja sam stvari heavy metalac, znam i Metaliku, nebitno sam mogu i to nabrati album ako ćete. Ako želite vam broj albume od Metalike pišite u komentare. Znači koji sam ja cringe, znači ne mogu gledati ovo. Ajmo dalje, ovo jedva gledam, ovo je cringe. Ovo je najteža reakcija koju sam ikad u životu radio. Ovo je prvi dio, radit ćemo i na drugi dio ako bude... Ajmo izgrna 500 lajkova, ako ovaj klip ne može izgrna 500 lajkova, onda za kurac. Ajde, znači 500 lajkova, braćo, izgrnite. Ovo moramo izgrniti da Markan uđe u anale svjetske produkcije. Svjetske produkcije.
I šta još ima kod tebe? Ajmo, svači. Hoćemo šta pivati? Album treći. Album sa treći. Vuco, ne, Vuco, album Vuco 4, pjesma broj 4. Broj 4. Uzalud. Hoćemo vidjeti koja je to pjesma, čekaj. Čekaj. Pusti majke. Pusti majke. Čekaj. Sad vidim, idem pogoditi, ja mislim da se pismo zove Uzalud. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Jebo majko, pametno sam. Uzalud. Pjesma se zove Uzalud. Evo vidite, Uzalud. Eto, naučio sam nakon 10 godina. Cringe. Ajde, meni koji cringe. Ajde, onda, nema vese, ajde. Ajde, pivaj ovu, i tebe sam nikad nisam. I tebe sam. Ajde. Pa nema to. Ja znam, to je pitanje. To ti je sa albuma? Nema on tu pismu. Ma ne, ne. Nema, ne molite vi me, znaja sa njegove. Volim piti, volim piti. Baš ću to pivat. Ja, evo, sad... Smija narodnjaki pivat. A nije to narodnjak? To je Vuco. Vuce. Ajde. Ko zna, pa je on. Ajde, pivaš, e. Hoću od refrena, ili? Što se mene tiče, već si prošao, samo pivaj, e. Jesam, djelac. Od refrena. Jesam, djelac, srti. Koji krič, koji krič. Refrena. Are you ready? Volim piti, volim piti, volim piti, ljubiti, tako da me majka voli, tako da ću mi ostaviti. Ajme, krič. Ovako to zvuči, bez harmonike. Takav ću i ostariti. Koja retardacija, alo, koji je ovo stupaj retardacije? Ajme, prosto ljudi, ne mogu evo gledati. Ajde, ja već čekam, evo, mislim, čekam 4 minuta i 32 da ovo završi. Znači, evo, baš sam pogledao, pocrvenija sam čovječe, koliko je krinče. A vidio ovome, čekaj, pogledaj mu face. Ovaj ne može virovat kakvi budala se postoje. Ovo je faca ono, u funkciju, znači, kakva se budala može postojati, brate. To je faca kakva se budala može postojati. Špira. Šta nije? Nije, šta nije? Šta nije biralo? E, ovo je cringe, ljudi. Ovo je cringe, ljudi, cringe. Ljubiti takvog da me majka voli, takav ću i ostariti. Evo je, krinč, pogledaj fat, ovo je najjači banner, ovo je najjači thumbnail. Bravo, šta voliš piti? Cedevitu. Ja. Cedevitu. Volim. Evo, ovdje, ovo je bilo, ovo je za sponsor, ovo je biće, to on je rekao za sponsor, Cedevitu. Jebamo sebe, zaradili na meni lov. A koji krinč? Što se meni tiče, ja bih ga pustio. A sad, kako će oni odlučiti, ja ne znam. A Milo te gleda, mislim da ima šanse. Pa zato što Marko i je Mio. Nije. Čovječe, sam Mio. Ljudi, jesam Mio. Aj pišite u komentarima, jesam Mio. I lajkujte ovo. Da bude još Mio, još više Mio. Ovo je odredio. Znači, ovo je, znači, dio di... Završava sve. Završava sve ovdje. Vidim face, vidim face. Evan si. Voliš pričat s Tonijem. Ali ja te ne bi sad pustila. Kaj ćeš ga pustiti nešto? Da, znam. Daj ti mi nešto. Hoćeš mi oprostiti? Hoćeš mi oprostiti? Hoćeš mi oprostiti? Oprošteno je tebi davno. ovo je stvarno cringe. Znači, ovo je cringe. Ne mogu gledati u kameru, čovječe, koliko se crveni, čovječe, ne mogu. Jel si mi se, zdrav si. Ne? Ajde, uživaj. Ništa. Dobro nam čao, doviđenja. Čao, čao. Kako je bilo unutra? A dobro je, ja sam iz... Evo, ova cura je iz realitya postala voditeljica, prvi Big Brother. Gledaj. Znaš što, mi smo te svi tu gledam, po komonicu, ja si jako, jako simpatičan i zabavan i baš... Šta vi mislite da ja mogu biti voditelj? Moga bi ja postao neki voditelj, TV voditelj. Ajde, to znači da ćeš nam se vratiti do
godine možda. Ko zna, znaš šta, ako ništa drugo dođi nas bar od nas položiti. Može, ajde. Vidimo se. Vidimo se. Ćao, bobo. Viš kako znaje, treba ono bi malo, zajebajem se, ljudi moji, ovo je meni cringe, proste, znači ljudi moji, ako vam se svidio klip, lajkujte, možemo i do video, moramo da 500 lajkova za grm, ojđe mire, moj prijatelj reka da ovo će biti najveći klip na mom kanalu, slušaj, najveći klip na mom kanalu, znači braćo, ako vam se sviđa, ako hoćete drugi dio kad sam bio na udici, lajkujte, pišite komentare, idemo rasturiti klipovima, rasturamo YouTube scenu, braćo. A mi se vidimo u idućem klipu i nemojte mi zaboraviti zapratiti na Instagramu @markokalev. Lajkujte video i subscribe se na kanal. Ćao, pozdrav.